Kog bi iz javnog života u Srbiji najrađe iznabado, ali onako uličnim stilom? Ja ne znam te ljude, ali vjerujem da će ljudima to biti zanimljivo. Jesi, jesi, dobro pitanje. Dobro pitanje. Ima neko ko bi iznabado? Ja sve skin, zakrvim su ovi iz moje priče, MMA i to. Ja sam mnogo ne... Ujebote život. Neki sad političar ili nešto, ništa od toga. Jedna to ni ne pratim, razumiješ. Sad neko da me baš iritira, onako. Nemam pojma u pičku materiju. Kog bi sinke ti iznabadio iz našeg javnog života? Javnog života? A nemam pojma jer si dragi. A teško je. A teško je zapravo. Kog yes, ti sad ono yes. sad iznabadati jebo? Ali ne bi imao problem da je i stariji i da je žena i to lagano bi rekao, ali... Koga? Jovana Jeremić. Ovo će biti opet klip od milion. Čekaj malo, koliko je ovaj Kvesić je tu bio i klip sa Jovanom Jeremić ima milion pregleda, stari moj. A zašto je ona takav fenomen? Zašto je to tako? Baš je, vidi, ja ne znam. Šta se događa? Možda je ona, pratiš ti sve, vidiš ono. Ja znam tko je ona i znam da ona ima hrpu gafova i toga, ali ne znam zašto je toliko specifično. Jako je iritantna, jako. A zašto je drže onda? Ne znam, vjerojatno privlači onaj publiku, znaš. Toliko te nervira da ti moraš pogledat klip. Moguće. Možda ona nije loša ovako, maš. Ali u nekom univerzumu ja i ona... Jovana Jeremić je tu. To ne u krevetu, nego vidi. Ne, ne, pa nisam rekao kakav kavez. Kavez, buraz. Ali možda je dobar lik, ne znam, nemam pojma. Jovana Jeremić, kad se šetio, a? Jes, jes. Pa kaže da je iritantna baš. Kaže ti, jako baš. Iritantna, jako je ono... Yes. Ali opet djevojka i naš, znaš, prate, jadna, smiri se, što ti je, gdje ćeš jadna, jebe svima majku, ono, znaš. Mi smo ostali u šoku, tu je bio ovaj gost iz 24 minuta, Kvesić. Kvesić, znam, znam. I čovjek ili, je samo rekao ili nešto. Ili Kvesić. Kesić, Kesić. Zoran Kesić, Kesić. Sorry, Kesić, aha, ispričavam Kesić, Kesić, se. Kesić. On mi je inače odličan, tu. Tako da ne znam da ne bude kao, maša se sprda. Ne, ne, nije, nije, nije. Zoran Kesić mi je top, tako njega da... Njega ti, ja mislim, Savu Ilki gledaju njegove klipove. Ne, ne, on, sve. On je odličan, dobar je i to krivo sam rekao. Uglavnom, i čovjek je rekao nešto, je to izgleda u klip. Jel tako da ima, ne znam, milju pregleda, nešto tako. 700 tisuća u ono, u par mjeseci. Ne znam, znaš ja... da nam je par tvojih klipova otišlo skoro do 2 miliona? A, baki, nema zajebancije. To je stvarno ono, respekt. Klip, gdje si prvi put gostovao? Koreško. Koreško, da, da, 2 miliona skoro. Dva, da, bolesno. Znači, pazi ti, 2 miliona. Daj, zamisli, stavi te ljude, 2 miliona ljudi je to pogledao, što nije to bolesno. Ludilo je. Možda sad sa Jovanom srušiš. Ali morate neki naslov ono da bude. Morat ću vam. Iznabado bi on, Jerević. Nabado, da, da.